Nakon odigranog izazova u sportskoj sali oglasio se veliki šef pismom koje je pročitao vođa Sani Ibrahimov. Dragi zadrugari, u igri su prvo mesto osvojili Vladimir Ačeć i Filip Đukić. Ponovo niste ispoštovali pravila igre. Bilo je jasno rečeno da ako se podelite, ne smete da menjate svog para. Ipak poslali smo nagradu za pobednike. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Kao nagradu za najbolji skor u izazovu dobili su sokove i slatkiše koje su podelili sa svim cimerima. Podelit ćemo sve, smirite se, rekao je Filip.